su prvi put, u sliku godina se susjećamo se sa Zoranom Pavić. Iako je toliko dugo godina na estradi, jedno mi se susjećamo prvi put, iako sam ja negde vezana za Zoranu, pa imala sam nekih 12 godina. Eto, doskrijem po prvi put Zorani i ona je držala koncert kod Zrenjena na TC. Hoću da sam slobodna, hoću da sam tamo, sama, da, u filu za tobom vene. I mnogo mi je drago da smo danas sa vama. Takođe. Zorana uvek raspoložena, naravno, i tako, tako su je navike da je gledamo, da je slušamo. Šta ima novo kod Zorane? Da li ima neka nova pesma? Da li ste pripremali neki novi album možda? Pa, to sa albumima malo ide teže. Teže u kontekstu da je vreme tako kako jeste i da nekako single varijante bolje funkcionišu. Ono, pesma po pesma, nego sad 10 pesama, pogotovo ako držiš do sebe pa nećeš budalaštine da snimaš, ili tako? Tako da, single Božure mili cvete crveni i spot koji je snimljen na pesme Stan i Borku manastira Gračanica. I u pripremu se još neke stvari, ajde da pustimo da se dogode. Tako da, drago mi je da se slušaju sve ove pesme, te dance pesme 90-ih i neke balade koje imaju svoju priču i koje balade su nekako uvek za uvek, što bi se rekao. Uvek, za uvek. I postoji taj fantastičan musical, Veselo devojačko veče, gde su Ivana Peters, Tijana Dapčević, Jelena Đukić, Maja Brukner i Ceca Svetenović, po tekstu Radeta Vukotića. Evo već četvrti put ćemo biti ponovno u Rani, evo već krstarimo Srbijom. Dao Bog, bit ćemo i u regionu, dobili smo i Oskar popularnosti u Banja Luci za predstavu. Predstava koja u svemu onom što nam se dogodilo nekako nudi jednu divnu, dobru energiju i ljudi su to prepoznali, pošaljemo tu dobru energiju da nam se vrati. Ja mislim da smo željni upravo te dobre vibracije posle svih, mislim, željni smo je uvek, ali nekako naročito posle svih ovih nekih baš onako teških momenta. Baš tako, i nadamo se da će musical zaživeti u celom regionu i da ćemo već prilike da vidimo i u Zrenjaninu, naravno. Ja se tome već radujem, ja Zrenjanin mnogo volim. U Zrenjaninu imam puno prijatelja, evo sam što sam Basu, poznamo tamo i moju Stevica i njegova porodica i tamo su još mnogi neki ljudi koje stvarno volim i Zrenjanin ima dušu, tako da baš bih voljela da se to dogodi. Kad god, nek bude na jesen, ali da bude ono što sam sigurna da bi Zrenjanincima ponudili jednu baš pravu energiju. Da, ono što je najbitnije, čini mi se, kada se dešavaju takve stvari, da čovjek iz sale izađe sretan, da je obojan nekom dobrom energijom, vibracijom. A pritom je komad, ima puno, prevashodno ima tih jugoslovenskih hitova, znači pesama koje su slušale u Jugoslaviji i koje svi negde volimo, i pop, i folk, i rock, i tako dalje, i šlageri. A s druge strane je životna priča, puna humora, ali zaista, evo kako je Tijana to lepo nazvala, to je jedna dirljiva komedija. Tako da, baš jeste tako, dirljiva komedija. E, baš mi je drago i naravno vi uvek sve pune pozitivne energije, očekujemo naravno da će to biti sve ono najlepše. I ako može za kraj, jedan veliki pozdrav za pratioce SV Media i slušalce Internet Radio Sad. Samo mi tačno kažete SV Media. SV Media. Sad sam ja plavuša, pa meni malo to treba. Nemojte da izbacite iz mastaže. Pozdrav za sve pratioce SV Media. Ljubi vas Zorana. Srce.